zajednicu prvi put s ocem sam doživeo vrlo emotivno, zato što sam prvi put sa ćerkom otišao van kuće i van grada, tada kada sam išao sa Mitrovićima i sa svim ostalima na Jastrebac. To mi je nešto što ću pamtiti verovatno do kraja života, obzirom da mi je ovo prvo dete. Što se tiče zajednice, prvi put s ocem, rekao bih da je to nešto najplemenitije što sam mogao da pronađem, i nadam se da ću se ove godine više družiti. Ovo prošla je bila takva kakva je bila, Nina mi je bila mala, možda da ide na kampovanje i slične stvari. Tamo sam upoznao ljude koji su se prema meni ponašali kao da se znamo manje više ceo život. Svi su vrlo predusretljivi, onako domaćinska je, rekao bih, atmosfera, i veoma mi je značajno to, a najznačajnije mi je zbog toga što mislim da je jako bitno da dete odrasta u jednoj takvoj zajednici gdje se uče doslovno sve stvari koje su potpuno zanemarene u današnje vreme, svih ovih tehnologija, pametnih telefona, tableta, televizora i slične stvari. Kako bi... Vrhunski.